sve je u redu. Hej momci, šta je bilo? Ha, Benz, to nije puzzle, to je Kamil. Ne zanima me, puzzle mu je drug. Kamil će odgovarati umjesto njega. Hej, brzo me pustite. Svakako reci svom drugu puzzle da ne treba ljubiti tuđe devojke. Idemo, Dak. Šta ima, hvataj. Stef, ne znam zašto, ali baš sam dobro raspoložena danas. Pa, ja nisam. Uopšte nisam spavala. Ne, stani. Ja sam bolje od tebe. Zašto to misliš? Ja sam bolje od tebe. Ne, ja pametnija sam. Pametnija, lepša. Ne, ja sam i pametnija i lepša od tebe. Bliznakinje se opet svađaju. Da, drago mi je što nemam sestru. Ne moram ništa ni sa kim da delim. Imaš sreće. Ja imam brata koji konstantno uzima moje stvari i gubi ih. Dobar Karmin, mogu da pozajmim? Izvoli. Hvala. Zdravo, devojke. Zdravo, Novajlio. Amina, htjela sam nešto da te pitam. Novajlio, nemamo baš sad vremena, možeš da pitaš kasnije. Htjela sam da te pitam nešto u vezi sa Kamilom. Pa dobro, pitaj, šta sa Kamilom? Ponka, teško mi je. Ruke me već bole. Ako upropastiš limunadu, odbiću ti to od plate. Htjela sam da pitam... Novajlio, beži! A što stojiš na sred puta? Idemo brže. Amina, ti si ovdje već jako dugo. Da li znaš da li Kamil ima devojku ili se možda zaljubio u neku? A zašto te to zanima? Zar si se Novajlio zaljubila u Kamila? Ne, nisam se zaljubila. Odakle ti ta ideja? No, uopšte nije moj tip. I bezobrazan je. Hej, moj brat nije bezobrazan. Kamil je tvoj brat? Zamisli to. Uopšte ne delujete kao brat i sestra. Dag, šta nije u redu s tobom? Lepo drži loptu rukama. Zašto me ismejavaš? Sve je u redu sa mnom. I zašto mi naređuješ? Jer ti nisi kapiten tima. Dok Benz nije tu, ja sam glavni. Trebalo bi da slušaš mene. A ja igram bolje od tebe. To je to, dosta mi je. Sam treniraj. Ne želim više da te slušam. Brzo uzmi loptu i treniraj. Evo ti, jel vidiš? Ha? Šta si mi to pokazao, bre? Da, da, gledaj ovo. Jesi li poludao da mi toliko puta pokazuješ? Pa, mogu ti pokazati još jednom. Okej, pokaži. Wow, deluje mi da je Benz besan. Čoveče, što sam ja posljednji koji saznaje za ovo? Šta je bilo, Benz? Izašao je novi video sa kampusa i video sam kako mi puzzle ljubi devojku. A vi samo stojite tu i zabavljate se. To nije istina. O da, a šta je onda ovo? Poljubac, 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 poljubac. Aaaa, pa šta kažete? Benz, rekao sam puzzle ako ti saznaš za ovo da će biti u problemu. I što se ti smeješ? Ti si se zabavljao, a? Jel da? Benz, bila je jako zabavna igra. Mislim, poljubio sam Moon. Bilo je baš čudno. U redu, idemo sad svi zajedno da pokažemo tom glupavom puzzle-u. Da ga udarim u lice. O, cool. Znači, bit će tuče danas. Obožavam tuče. A, čoveče, opet tuče. Dak, što se ti buniš? Hajde, idemo. Kokice, ukusne kokice. I kako si rešio ovaj zadatak? Dilane, zašto ništa ne prodaješ danas? Dosta mi je vikanja. Boli me grlo. Hajde, viči malo ti. Odmakni se, Goofy. Zar ne vidiš? Ja nemam vremena za kokice. Uradio sam sav domaći, ali ne mogu da rešim ovu jednačinu. Nemoj da kukaš, Dilane. Ponka će uskoro stići i pomoći će ti oko te jednačine. Ona je pametna i zna sve. Da, Ponka je naš prijatelj. Mora da mi pomogne. I evo dolazi Ponka. Babo, stavili mu nadu tamo. Imamo i žvake i kokice, ali nestalo nam je čaša. Moram da donesem još. Čekaj, Ponka, našem prijatelju Dilanu treba pomoć. Da, Ponka, možeš li mi pomoći s ovom jednačinom? Stvarno je teška. Dilane, voljela bih da ti pomognem, ali neću. Zašto? Prvo, trebalo bi da paziš na času. Drugo, ako ja ovo rešim, nikada nećeš postati pametniji. Tvoj mozak će početi da hvata prašinu. Dobit ću slabu ocenu. A prestani da kukaš, Dilane. Ponašaš se kao devojčica. Ostavi me na miru, Bubble. Ne mogu više da izdržim.
kokice, ukusne kokice. Znaš, ja sam njega bum, bum, bum. On je bio kao jao, jao. I onda sam ja uradio bum, bum, bum. I onda je pao. Cool. Ja imam ideju. Što ne bismo otišli kod mene i odgledali neki film? Hej, luzeri, dajte nam malo limunade i kokica. Idemo sa devojkama da gledamo film. Izvolite, kokice. Devojke? Hvala. I vaša limunada. Idemo. Misle da su tako cool sa tim devojkama. E, idemo da gledamo film. Me koga briga za njih? Limunada, limunada, ukusna limunada i ukusne kokice. Hej, Moon, kako ide? Zašto tebe briga kako meni ide? Samo pitam. Inače, je li tačno da je tvoja prabaka bila veštica? Aha, i jela je ljude. Pogotovo plavuše. A ja sam to nasledila. Tako da mi se kloni. Moon, ne plašim te se. Svakako, imam dobru ideju. Hajde da postanemo drugarice i napravimo naš tim. Odakle ti ideja da ja želim da postanem prijateljica sa nekim? Meni je super kad sam sama. Ali Laura, Gabi i Olivia ti dosađuju, zar ne? A nerviraju me. Pa šta? Mnogi ljudi na kampusu me nerviraju. Vidiš, imamo nešto zajedničko. One nerviraju tebe i nerviraju mene. Mi smo praktično drugarice, zar ne? Jel smo prijateljice ili ne? Razmislit ću o tome. Glupa veštica. Devojke, hajde požurimo pre nego što nas uhvate. Aha, evo. Laura, izlazi. Fuj, ja. Kao da se nešto ubuđalo u torbi. Fuj, kakav je to smrad. Ble. Laura, hajde, ostavi. O, povratit ću, fuj. Tiho, devojke, dolazi. O, ko, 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 ko? Miriše na kokošku ovde. O, baš se pitam od koga je. O, dolazi od naše devojke, Leje. Ona voli kokoške. Ko, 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 ko? Au! Šta nije u redu sa tobom, kokoško? To boli zapravo, luzerko. Hajde, izvini se našoj najboljoj drugarici odmah. Jeste li videli to? Laura sada smrdi na kokošku. Koza. Laura, stvarno smrdiš na kokošku? Pa, stvarno? Ozbiljno? Jel, bila je dobra ideja da gledamo film? Čoveče, možeš li malo da paziš? O, bro, deluje mi da si se namokrio. Znam, okej. Vraćam se brzo. Hajde bro, čekamo te ovde, požuri. Nice, odbi, ovo su moje kokice. Hej, nemoj to da diraš. Dance, pomeri se. Koliko ćemo čekati u kupatilu za ovog puzzla? Već me boli zadnjica. Možda neće ni doći. Zar ćemo spavati ovde? Dak, prestani da kukaš. Čekamo ga koliko i treba. Moramo ga naučiti lekciji. Ova ćorava, Laura ne zna kuda ide. O, deluje mi da je stigao. Konačno. Spremite se, momci. Okej, mislim da je to sve. Hej, momci, šta je bilo? Ha, Dance to nije puzzle, to je Kamil. Ne zanima me, puzzle je njegov prijatelj. Kamil će odgovarati umjesto njega. He, pa druška, ne spremi se, ovo će malo boleti. Hej, momci, pa pustite me. U redu, ali reci prijatelju puzzle da ne sme da ljubi tuđe devojke. Hajde, dak. Pa, spremi se, druškele. Ona me baš plaši. Čoveče, Kamil baš kasni. Da idemo bez njega. Najso, čemu ti pričaš? Kako možemo kod Kamila bez Kamila? Okej, idem da proverim. Moon, možeš li da me ne gledaš tako? Stvarno te se plašim. Najs, rekla sam ti, odbi!
Kamil, što ti je toliko trebalo? O, Kamil, šta ti se desilo? Imaš masnicu. Ustani, pomoći ću ti. Ko ti ovo uradio? To su bili košarkaši. Rekli su da si poljubio Lauru. I kao tvoj prijatelj stao sam na tvoju stranu. Te budale, totalno su poludeli. Platit će mi za ovo. Okej, bro, idemo. Devojke nas čekaju. Društvo, ako želite da naučimo te košarkaše lekciju, ostavite puno lajkova ispod videa. Subscribeujte se na kanal i očekujte nove epizode. Ćao svima! Say no, not like